Ti znaš koliko mi je stalo do nje, koliko je volim, jel? Moje grudi više u snu, ruku ti ne znaju. Ona beš Adlekud iz istočne Srbije. Ivana Lazić je apsolutna suprotnost Milici privatno i Milici na sceni. Bilo mi je teško da donesem tu ulogu, zato što njen sam put je nešto od čega sam ja bežala tokom svoje muzičke karijere. Da joj sunce ne svane, mjesec ne zađe. Da joj sunce ne svane, mjesec ne zađe. Da joj mrak bude dan. Da joj mrak bude dan. Ja ne mogu da dočekam stvarno da pogledam seriju, zato što upravo zbog nje, jer mislim da je dala ovoj seriji jednu autentičnost. Mislim da se dobro snašla, nisu njoj kamere nešto što je strano i što, mislim, devojka je naviknuta na slikanje. Kako ti možeš mirno da spavaš? Noću samo mi to nije jasno. Ja i ne spavam.